Naravno. Imali smo, zbog javnosti, očigledan primer zašto treba uvesti lekarski pregled za kandidate za poslanike. Malo pre smo imali. I evo da ga obavestim da nemam dupleks na Vračaru. Žao mi je, bolo bi da imam, ali nemam. Što se tiče subvencija, reč subvencija znači nepovratna sredstva. Znači, reč subvencija znači nepovratna sredstva, ali to bez lekarskog uverenja teško da se shvati. I konačno, govori se, tu su lepe stvari, da je 41 milion, tad bio pola miliona evra. To znači da je kurs bio 30% bolji nego danas. A u vreme kad sam ja bio premijer i kad sam uhapsio samo 12.000 kriminalaca, a malo je bilo, tad je kurs bio 67. Kolega Živković. Ali, kad bi smo se vratili na zakon o kojem se interesuje predsedavajući, o izmeni zakona o finansiranju političkih aktivnosti, on se bavi drugim delom zakonske regulative koja bi trebalo da spreči bezobrazne, primitivne, korumpirane kampanje na televiziji u vreme izbora. Da vas podsjetim na još jednu stvar. Ovaj zakon zabranjuje komercijalno predstavljanje političkih stranaka u vreme kad nisu izbori, van kampanja. To znači, za sada ja predlažem da se ukide i kad su kampanje, ali kad nema izbora, znači kad nema onih 40 dana koliko traju obično kampanje, nema komercijalnih znači emisija, prenosa direktnih ili odloženih političkih skupova stranaka. Televizija Pink se nekoliko puta ogrešila o to prenoseći skupove Srpske napredne stranke. Ja pozivam za to nadležne organe da se pozabave time i da podnesu adekvatne prijave u tom smislu. Prema tome, da ukinemo sve reklame za političke stranke, predstavnike izbornih listi, kandidate, bilo da su pojedinci, bilo da su u grupi, i da se taj državni novac, koji je u stvari novac građana Srbije, koji se uzima preko poreza, a deli političkim strankama delimično legalno, a mahom kriminalno, usmeri na lečenje dece i odraslih koji ne mogu da nađu leka u našoj državi. Ste završili, kolega Žukić? Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, te konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.